shvatili da je, a ne možemo, pa dobro. Počeli Zato što da smo, pa ćete ići vi. pa to. I stvarno, šta bi bilo da sam ušla u SNS? Zamislimo na trenutak, da vratimo film malo unazad, da se vratim na onu prelomnu tačku. Tačnije, bilo je nekoliko tih prelomnih tačaka kada sam mogla da ćutim. Ne suprotstavim bahatoj SNS direktorki škole. Govorim kao odbornica na sednici Skupštine. Da prećutim, da se prilagodim, da zažmurim. Vjerovatno ne bih bila ovdje gde sam sada, na birovu. Nastavila bih da radim u školi, u jednom ozbiljnom, toksičnom radnom okruženju. Trpela bih pritiske, stres. Bila bih stalno bolesna, stalno nervozna. Tu nervozu i taj stres donosila bih kući svojoj porodici, svom detetu, suprugu, svojim prijateljima. Ne bih mogla da isplaniram ni minut slobodnog vremena, jer šefici uvek nešto hitno treba odmah. Sedela bih po 3-4 sata na sednicama i sastancima, gde bih zajedno sa svojim kolegama i koleginicama slušala kako mi ne zaslužujemo svoju platu, kako mi ne znamo svoj posao, kako smo neradnici, kako treba da budemo zahvalni što uopšte imamo posao i još i platu, i valjda treba da budemo zahvalni njoj što uopšte postoji. Mogla sam da uđem u SNS i tada bi naravno sve krenulo napolje. Život iz snova, kažu. Vrata bi se sama otvarala. Napredovala bih brzo. Do prve rukovodeće pozicije, pa onda druge, pa treće. Do egzotičnih putovanja. Do stanova u Beogradu na vodi i po neke vile na Zlatiboru. Što da ne. Išla redovno na mitinge, naravno. Posjećivala književne večeri u Ćacilendu. Da bih završila i SNS Akademiju mladih lidera, malo starijih lidera. Tamo bih naučila kako se pravilno prekida sagovornik, kako se viče na ljude oko sebe, kako se projektuju svoje slabosti na protivnike i, što je najvažnije, postala bih ekspert za etikete. Izdajnik, strani plaćenik, ološ, državni neprijatelj. I rekla bih, slušajte predsjednika, on čovjek zna najbolje. I onda bih mu aplaudirala svaki put. Jedan čovjek me je zaista na ulici pitao, dobro, dete, što se nisi učlanila u taj SNS? Pa šta je to tako teško? Toliki su se pre tebe učlanili, pa šta im fali? Kao da je to normalno, kao da se to nešto podrazumeva. Tad sam zaista počela da zamišljam taj scenarij i čak sam se u jednom trenutku zapitala, pa dobro, Jelena, stvarno, šta je tvoj problem? Što ti je to bilo teško dobro? I znate šta? Ponovo bih uradila sve isto. Samo što bih ovaj put bila još žešća. Jer ovo nije priča o komforu. Ovo je priča o slobodi, o nepristajanju, o dostojanstvu. O tome da ne pristajem da živim u laži i da ćutim dok i drugi prodaju kao istinu. Zato sam progovorila. Zato sam ušla u politiku. Ne da bih sebi nešto uzela. Da sam to htela, ušla bih u SNS. Da bismo zajedno nešto vratili. Zemlju, slobodu, istinu, pravdu, institucije. Pravo da budemo ljudi.